više puta do sada želim da, da akcentujem značaj preventive i značaj preventivnih pregleda kao interesovanje države Srbije za opšte zdravlje i da se preventiva izbaci u prvi plan naših aktivnosti. Ovog puta doktorka je otprilike sugerisala i rekla šta je u planu. Akcenat je na preventivne preglede dječje populacije, s tim što će pregled oralne specijaliste zbog specifičnosti samog pregleda i potrebne opreme biti obavljen u specijalističkoj ambulanti oralne ovde u bolnici. Tako da roditelji koji žele da kod svoje dece obave proveru sluha i pregled oralne specijaliste će dovesti decu ovde, a ostali pregledi vezani za dječju populaciju obavit će se u kod dečijeg dispanzera u Centru za prvu prevenciju. Što se tiče odrasle populacije, u planu je da se rade tumor markeri, tako da uradit će se neki opšti tumor markeri, to su CA, CA19-9 i alfa fetoprotein, radit će se glikemija i krvna slika, to će preuzeti laboratorija i uzrokovanje krvi bit će u prostoru laboratorije na Kevu, kao i više puta do sada, znači ne menjamo sistem organizacije. Analize biohemijski će se raditi tamo. Rezultati će biti izdavani naknadno, a sugrađani će biti obavešteni o dinamici i kada će sve to da bude gotovo. U prostoru opšte bolnice radit će se kontrola krvnog pritiska i radit će se pregled dermatologa, ovo je prvi put, i od posebnog je značaja, lepo vreme ide, idu sunčani dani, bitna je prevencija pre svega malignog melanoma kože, a i drugih karcinoma kože, znači koji su pre svega fotozavisni. Znači, dolazi letnja sezona, izloženost na suncu bit će veća, tu su UV zraci, sve prisutni, postoji ozbiljan broj ljudi koji ima ove malignitete i jako je bitno, pogotovo u slučaju melanoma, da to bude određeno primećeno na vreme i odrađeno na vreme, jer melanom je jedan od nepovoljnijih karcinoma, jako invazivan i jako teško leći u slučaju uznapredovale bolesti. Tako da posebna je preventiva važna u slučaju melanoma i akcenat je stavljen na to.